U Novopazarskom medija centru održana je promocija knjige beogradske autorke Ivane Đorđević pod nazivom Neka mnogo bitna. Njen književni prvenac, kako najavljuje autorka, neće biti i poslednji. Pred čitalačkom publikom uskoro će se naći i Ivanin roman. Ona je novinarka, voditeljka, PR-ka i blogerka. Ne peva niti glumi, ali piše zanimljive priče i tako animira javnost. Posle Beograda, Vrnjačke banje, Ciriha i Beča, Ivana Đorđević oduševila je i novopazarsku čitalačku publiku. Ja pišem čitavog svog života, to je nešto što se možda zna, možda ne zna, ali što se tiče konkretno ove knjige, knjiga je nastala kao zbirka kolumni koje sam napisala 2,5 godine, tako da tu ima, pa bogam, jedno 50 priča i možda je benefit ove knjige što ne morate da je čitate u jednom dahu, a pročitat ćete sigurno u jednom dahu, ali možete da god da otvorite da pročitate svoju priču za taj dan. Tako da bavila sam se muško-ženskim odnosima, potrudila sam se da to predstavim malo, kako bih rekla, šaljivo, komično, da ne bude sve fatalno i finalno, jer u ljubavi i u životu ništa ne treba ni shvatati suviše konačno, sve može opet. Knjiga je namenjena kako ženama, tako i muškarcima, mada je oni uglavnom čitaju krišom. Svaka od nas je neka mnogo bitna, samo zavisi kome je to. To je zapravo jedna titula, to nije naziv u svrhu intrige, nego naziv u svrhu toga da ne zaboravimo ko smo i šta smo. Nekada kada ljudi zaborave da treba da nas tretiraju kao jako bitne u životu, mi moramo na to da ih podsjetimo. Mislim da su žene eksperti u tome. Njen književni prvenac neće biti i poslednji, jer kako naglašava Ivana, knjiga i u 21. veku ostaje jako intimna stvar.